U ovom videu ćemo pričati o višku koše. Svaki dan dobijem bar jedno pitanje Milice, da li si ti razmišljala šta ćeš sa viškom kože? Milice, a da li imaš viša kože s obzirom na to da si skinula 37 kg? Milice, šta da radimo kada smršamo, a ostane nam višak kože? Ljudi, vi ste taj višak kože imali i sa svim tim viškom koje ste imali kilograma. Taj višak kože ste već imali. Sada samo nećete imati višak masti. Mislim, ma kako to zvučalo sada, ali prosto već se koža raširila. Sad izbacujemo mast i sada nam je veći cilj da smršamo svuda, nego da li ćemo ostati debeli i zategnuti. I kao to je sad bolje biti debeo i zategnut. Ima jedna Amerikanka koja je poznata po tome što je dosta smršala i onda je bila tužna kada je vidjela koliko je koža visi kada je smršala i onda se opet ugojila da bi bila debela i zategnuta. Pa nije nam valjda cilj da budemo debeli i zategnuti. U svakom slučaju, naravno, ako imate ogroman višak kilograma za vas, za vaše zdravlje, je toliko dobro da smršate, da uopšte ne treba da razmišljate šta će biti sa viškom kože. Šta će biti? Hvala Bogu da postoji odeća. Obučemo se, izgledamo super, zdravi smo i gledajte samo naprijed. Ako možete i ako vam to situacija dozvoljava, uvek možete da obavite i operaciju zatezanja kože. Sve može. Ali gledajte, neka vam oči budu uprte ka cilju koji imate, a to je da budete zdravi, da budete srećni, da živite svoj život. To je pravi cilj, da se odviknete od svoje zavisnosti od hrane i prejedanja. A o višku kože nemojte razmišljati, a niste još ni počeli ili ste tek počeli. Eto, to je moj savjet. A i ne biste verovali koliko vam to neće biti toliko važno kada počnete da gubite kilograme, da li negdje pomalo nešto visi. Verujte mi da ćete biti više onako preplavljeni osjećajem zadovoljstva što ste uspjeli da smršate, nego što će vam možda malo visiti ovaj deo ruke ili stomak ili butine ili grudi i tako dalje. Toliko od mene. I baš vas briga ako vam visi koša. I mene baš briga. Ali, naravno, pošto sam mlada, ipak razmišljam o tome, možda ću u jednom trenutku uraditi i operaciju, ali nek ja stignem do moje idealne brojke. Lako ću ja i za viša kože i za operacije, a isti način razmišljanja predlažem i vama. E sad, koliko ne znate kako da krenete, dosta vam je svega, svih dijeta, šta treba da uradite, znate da sam napravila program koji sam prilagodila našem tržištu, našem mentalitetu i svemu. Program traje 2 mjeseca, prijave su u toku, program košta 99 evra, da, može na 2 rate, do 15. januara, prva sad, druga do 15. januara, da li može Western Union, pa javite mi se putem maila na info@milicamihailovic.com, pa ćemo vidjeti da li možemo i to da dogovorimo. Šta još? Koliko traje program, rekla sam 2 mjeseca, 40 dana vam ja pokazujem svoj jelovnik i tako dalje. Posle 20 dana ja korigujem vas. U međuvremenu, jednom nedjelju imamo live video gdje odgovaram na sva vaša pitanja. Dobijate video recepte od mene. Ja vas učim kako da pripremate ukusnu i zdravu hranu. Mislim zdravu hranu koja je u okviru ovog programa. Učim vas svim tajnama ovog programa. Dobijate moju podršku, bit ćete u jednoj intimnoj, lepoj atmosferi u našoj grupi, novoj grupi koja će biti samo za one koji upišu ovaj plaćeni program. I šta me još obično pitate? Da, 99 evra nije cena za mjesec dana programa, nego za ceo program. Izgleda da to nekima nije baš bilo jasno, znači 99 evra je sve što plaćate za ceo program od 2 mjeseca.
Da, dobijate moje alate, ono do čega sam ja došla, trikove i tajne do kojih sam došla, kako bih održala svoju zavisnost pod kontrolom i sve to delim sa vama. Sve ću vas to naučiti bez brige. Šta mi još pitate? Koja je razlika između besplatne grupe na Facebooku koja se zove Mi se hranimo po pravilnim linijama i između ove grupe koju ja pravim i ovog programa? Razlika je ogromna. U besplatnoj grupi imate plan ishrane. Tačka. Ništa više. U ovoj drugoj grupi koju pravim, delim sve što znam sa svima vama i pomažem vam da uspete. Kao što sam uspela i ja. Velika je razlika. Ovakvi programi u svetu imaju takve dobre rezultate da je to prosto neverovatno. Ako ste rešili da svoj život uzmete u svoje ruke, ako vam je dosta svih bolova, svih problema koje vam je debljina izazvala, šta čekate, prijavite se, posetite moj sajt milicamihajlović.com za sve informacije. Tamo imate jedan dugačak video koji predlažem da pogledate od početka do kraja. Tu ćete se informisati o svemu, o celom programu, o ceni, o tome šta ćemo tamo konkretno raditi i tako dalje. Ispod tog videa ćete videti kako da se prijavite. I to je to. Mogu da se prijave i oni iz inostranstva i oni iz Srbije. Znači do 15. januara, ukoliko razmišljate o tome da zaista želite da se promenite i da uzmete svoj život u svoje ruke. Eto, ovo je prilika. A znam da kada imate problem gojaznosti, kao što sam imala ja, ne zaboravimo da ja nisam neka mršavica koja vam tamo nešto priča, nego sam ja neko ko je stvarno imao 137 kilograma, a sada imam 37 kilograma manje. Nadam se da će vaga uskoro pokazati ispod 100, jer se baš nešto tu zakucala, kao da zna da je to poslednji trocifreni broj, ali upornija sam ja od vagi. Tako da, eto, to je to. Javite mi se ako želite da radim sa vama. Taj program je nešto što je moja misija, moj poziv i ja se potpuno tome posvećujem. Ima onih koji jako negativno komentarišu to, koji su nekako navikli da od mene dobijaju sve besplatno. Ja negde pokušavam da ih razumem, ali vidite, ovo je moj posao da radim preko interneta. Ja se trudim svoj posao da radim što kvalitetnije moguće. Tražili ste mi da vam pomognem, da vas uputim u sve ovo i rekli ste da vam ova besplatna grupa koju imamo na Facebooku nije dovoljna. Ja sam svo svoje znanje, iskustvo i sve ostalo uložila u to da napravim jedan kvalitetan program i da sa onima koji žele da rade sa mnom radim i da povećam njihove šanse za uspeh. Zašto to nije besplatno? A da li vi na svom poslu radite besplatno? Da li očekujete da kada odete u pekaru da kupite hleb ili neko pecivo, samo zato što taj pekar voli da pravi peciva, treba da vam da ta peciva besplatno? Ne očekujete. Tako i ovo. Ja znam da su ovakve stvari nekako nove na našim prostorima. Imate utisak da neko ko stoji sa druge strane ekrana i nešto vam priča, da zapravo ništa ne radi, ali verujte da tu ima jako puno posla koje vi uopšte ne vidite. A u ostalom, ukoliko bilo šta što vam ja kažem o tome da je to stvarno posao i da nije to baš tako lako, ako vi a priori ne želite u to da verujete i imate negativan stav, ne znam zašto onda uopšte pratite ono što ja radim. A ako ste jednostavno neko ko nema novac da plati taj program, ja to poštujem. Napravila sam besplatnu grupu gdje sam podelila sa vama plan ishrane. Pričala sam na sva usta o tome da eto postoji ta grupa i da možete da pogledate plan ishrane. Mislim da je to bilo zaista lepo i plemenito sa moje strane. Za one koji žele više, za one koji žele da im stvarno ja svaki dan pomažem. Ja ću za to morati da zaposlim ljude koji će mi pomoći. To je ozbiljna stvar.
Tako da sve to nešto košta. Mislim, ne želim da se nekome pravdam, ali prosto da znate da nisu ljudi dužni da vam daju sebe i svo svoje vreme sad, samo zato što su to ljudi koji rade preko interneta. To je to. Hvala svima onima koji mi ostavljaju lepe komentare podrške. Vas je naravno najviše. Hvala vam na svemu tome i ljubi vas vaša Milica. Ćao!